deca nisu broj, porodice nisu broj, nego su one suština našeg opstanka i tako moramo delovati. To je prvi važan cilj. Drugi važan cilj, evo ja sam jutros u izveštaju video dva sjajna primera, obnova škola u malim sredinama, posebno pa i u velikim, u malim Radincima i u Jasku, u malim sredinama, naročito sa starim objektima u koje niko nije ulazio decenijama, moramo pokazati više energije, više projektne sposobnosti, a mi ćemo obezbediti finansijska sredstva.